Zdravo! Moje ime je Ivana i u ovoj jako bitnoj lekciji ukazat ću vam na pojam etike u poslovanju. Put od poslovne ideje do finalnog proizvoda preduzetnika izlaže mnogim etičkim dilemama. Od toga da li i kako pomoći radniku koji je u nekoj privatnoj krizi, do toga da klijentu možda niste pružili zadovoljavajući kvalitet robe ili usluge, a to samo vi znate. Postoje različiti vidovi poslovanja u kojima je posredi upravo etika. Ne postoji jednostavan odgovor na etička pitanja u poslovanju i bez želje da sudimo šta je dobro, a šta loše, mi vam skrećemo pažnju da razmišljate o tome da etičke odluke snažno utiču na razvoj vašeg poslovanja. Tako reći, razlika između velikih i malih kompanija leži upravo u toj korporativnoj kulturi koja je usko povezana s etikom. Biti fair i sedeti na mestu poslovnog lidera je nekada jako teško. Na primer, meni možda najteže pada davanje otkaza u slučajevima kada neko nije dovoljno dobar radnik, a ima tešku životnu situaciju. Najpre se trudim da ga motivišem i da nađem uzrok njegovog nedovoljnog angažovanja, ali ukoliko vidim i procenim da osoba nije dovoljno motivisana, pribrana i orna za rad, moram da presečem. Međutim, ne samo iskustvo, već i brojna istraživanja govore u prilog tome da treba istrajati u odbrani etičkih principa kako bi poslovna ideja napredovala. U ljudskoj prirodi da kada se umori krene prečicom ili linijom manjeg otpora. Kako vi kao preduzetnik, tako i ljudi angažovani na vašim projektima, kada se umorite, pokušat ćete da nađete krivinu i posao će neminovno gubiti na kvalitetu. Šta raditi tada? Naš predlog je da, ukoliko ste sigurni da pravite veliki poslovni korak, pokušate da motivišete pre svega sebe, a potom i ljude koji rade. Bez obzira na to što u kriznim trenucima etika i nije baš na prvom mestu, upravo tada vi kao lider treba da budete etični, da mislite o cilju, a ne o prepreci. Motivaciju zaposlenima dajete primerom i čuvajte sebe. Drugim rečima, kao preduzetnici, preporučujemo vam da posao vodite etično prema drugima i moralno prema sebi.